poštovanje i sećanje na potomke, motiv je dobrovoljnog služenja vojnog roka. Nebojša Jovanović iz Babušnice, jedan je od pet vojnika sa teritorije Pirotskog okruga koji je dobrovoljno služio vojni rok od 1. septembra prošle do 28. februara ove godine. Moj motiv je bio zato što se sećam starih predaka koji su ratovali i nekako, ne znam, imao sam neku želju da idem da odslužim vojni rok. Od kakvog je značaja za tebe ovo priznanje i značaja? Pa od velikog značaja ću imati dokaz da sam nekad odslužio vojni rok i pokazati mojim potomcima. Za dobrovoljno služenje vojnog roka svima su dodeljene značke i zahvalnice otadžbine za jačanje sistema odbrane Republike Srbije. A našim precima možemo da se ponosimo samo ako se oni nas ne stide. Vojnici, srdačno vam čestitam na primljenim priznanjima, na odsluženom vojnom roku, sa željom da znanje i veštine koje ste stekli nikada praktično ne proveravate u praksi, a siguran sam da ćete značke i zahvalnice sa ponosom nositi i čuvati. Kao i do sada, budite ponos svoje otadžbine i časno služite svom narodu. Živela Republika Srbija, živela Vojska Srbije. Na svečanosti u Pirotskom upravnom okrugu Ivanki Petrov i Ireni Kovačević, radnicama Centra Ministarstva odbrane, uručene su vojne spomen medalje za učešće u borbenim dejstvima na teritoriji nekadašnje Savezne Republike Jugoslavije.